Posle pauze od skoro 6 meseci zbog epidemije koronavirusa, Dom kulture Pirot ponovo počinje da radi. Bioskop je prvi programski sadržaj koji će biti dostupan svim ljubiteljima sedme umetnosti. Naravno, broj posetilaca u sali će biti ograničen uz primjenu svih preporučenih mera kriznog štaba. Što se samog bioskopa tiče, kao što sam rekao, znači predstave počinju u 20 sati, cena je 250 dinara, svi moraju da se pridržavaju ovih poznatih mera koje su propisane. Između ostalog, mi ćemo u bioskopu dozvoljavati samo do 100 gledalaca, takođe je zabranjeno nošenje hrane, znači molim se naše sugrađane da nemamo tih nekih problema oko nošenja hrane, zabranjeno je nošenje hrane, svaki drugi red, u svakom drugom redu moći će da se sedi, iz jedne porodice mogu da sednu do 6 ljudi jedan pored drugog, ostali moraju da prave taj razmak od jednog sedišta između njih, tako da su to neke mere koje su dozvolile, da kažem, početak rada bioskopa i nadam se da će naši sugrađani to ispoštovati. Prvi film na repertoaru je Novi mutanti od 3. do 9. septembra. Potom sledi Mulan, Van kontrole i na kraju meseca hit film Hotel Beograd sa Milošem Bikovićem u glavnoj ulozi. Direktor Ćirić najavljuje početak koncertne sezone. Takođe bih želeo da naglasim da ćemo verovatno 28. septembra, onaj poslednji ponedeljak u mesecu, pokušati da održimo jedan koncert klasične muzike. Tu znamo da nije veliki broj ljudi, tako da ćemo takođe do stotinak ljudi će moći da posetite i taj koncert. I kažem, nadam se da ćemo nadalje krenuti sa radom i sa sekcijama i sa svim ostalim, pošto nažalost sada i sekcije ne rade, da se čekamo naredni mesec pa ćemo videti kako ćemo dalje. Iz dan u dan pratit će se epidemiološke situacije i preporuke kriznog štaba i tek na osnovu toga biće doneta odluka kada će početi da rade sve sekcije pod okriljem Doma kulture.